Trenutno je petak, ja sam završio sa pakovanjem za Osijek Open. Znači ovdje imamo sve mainove, backup mainove, stalak za telefon i peškir za petsov. Ovdje imamo blindfold, stackmat, lubove i to je to. Pet puta pet je bila prva disciplina na Osijek Openu 2020. Dobio sam dva jako loša solva na početku, ali sam posle toga oborio svoj celokupni PB u celom životu dva puta i samim tim oborio svoj personal record average na takmičenju. Prva runda Megaminx-a je mogla prođi i bolje, uspio sam dobar i manner single sa vremenom tačno 1 minut, ali sam average upropastio sa par loših solva zašto sam se tresao i bio sam dosta nervozan. Ovo je bilo prvo takmičenje za koje sam ozbiljno vežbao blind, prvi solve sam odnosio nakon 2 minuta memorizacije, a posle toga sam dobio 2 suksesa od kojih je jedan bio 3 minuta i 15 sekundi. Drugu rundu Megaminx-a sam konačno uspio dobar i mana average, dobio sam average od minut i 3 sekunde, imao sam 4 dosta dobre vremena i jedno jako loše vreme, ali to mi nije uništilo average. Skrvan je prošao dosta loše, nisam uspio da obavim ni NR single ni NR average zašto sam imao svih 5 solova parity, nažalost, ali sam i dalje uspio da dobijem podijum u takmičenju. Tri puta tri je bila prva disciplina drugog dana takmičenja, uspio sam da dobijem svoj treći sub 10 single sa vremenom od 9.94, ali je već bio dosta loš zašto su 4 od 5 solova bili end promovi. Dva puta dva je prošlo u najmanju ruku katastrofalno, nadao sam se da će oboriti NR average, uspio sam da dobijem 2.3 single, ali nažalost zadnji solve mi je trebao sub 3.55 da bi dobio nacionalni rekord, ali sam ja dobio 3.6 i promašio nacionalni rekord za 0.2 sekunde. 15. 17. To je to, samo vidim koliko bi bilo. Treba si plus 2. Još bi bio i dobar stvar. Pa dobro. Body and cool. Aleksa, lock up aj opet. Ne, da lock up mora skonča malo. Isprve. Cube drop, cube drop. A u drugoj rundi 3x3 nećemo ni da pričamo.